Dobrodošli u novi video. Večeras samo Sanin i ja u video jer eto izlazimo na neki, hajmo reći, date, jel? Ja ponovo uvezim. Vodiš me na date, jel tako? Jeste. Dobro, mi često ono sebe napravimo te neke male dejtove i to. Ali eto, hajde, pošto snimamo za YouTube, što da ne da vam snimimo i to. Jeste. Da ćeš me voditi na neku skupu večeru. Vodim te gdje god poželiš. Samo ti platiš. Eto, idemo na neku večericu. Vidiš, mi idemo kontra ljudi, znači idu iz veze u brak, mi idemo iz braka u vezu. Tako je, treba uvijek ostati mlad. Kad smo se upoznali, mi smo ušli u brak. A ovo sad, kad smo ušli u brak, smo ušli zvančno u vezu. Tako je, mi čim smo se upoznali, mi smo bili u braku. Tako. A sad održavamo vezu. Bravo, pametno. Srijedili smo se, van je 38 stepeni danas i dalje, vruće, pa dobro, vruće i sad je, koliko je to, skoro 10 sati, ja? 10 sati, 26 stepeni. Da, i vruće, baš zato smo se uljetili ovako, idemo u grad, pa ćemo vam snimati tamo, pošto je subota, da vidimo kakva je situacija, ima li raje i to. Šta ti misliš, je dobra atmosfera na Čarši? Pa zavisi gdje. U zadnje vrijeme stvarno je loša situacija u Sarajevu što se tiče noćnih izlazaka, ne mislim na klubove i to, nego ulice budu prazne. Samo onaj dio tamo, kako se zove ona ulica? Kafer, Hadija. Pa ja, gdje su pubovi, ono, tu izlaze ljudi. A vidjet ćemo. Cijela Evropa, jel? Ma ja, pa ćemo tu vidjet, snimiti vam kako izgleda grad. Za jedan noćni, kako se tu kaže, kako izgleda grad na večer tokom vikenda, subotom. Subotom uveče. Subotom uveče, bravo. Ja zašto opala ko svašta? Ja, Jedrinske, brate, šta je ulica, katastrofa. Uiii, pa ja, meni se... Šahtovače. Ja sam se uljetla pravo, ali sam ponijela i saku iza da, ako mi slučajno bude, ono, znaš, hladnjikavo, pošto meni malo, malo i hladno. Ko će ti ugoditi? Ko će mi ugoditi? Ali eto, hajde idemo, pa ćemo vidjeti. Zezam se za večeru, ništa, od večeri, mužiću moj, vodim te na sladoled i dosta. Sad je i sladoled luksus u Sarajevo. I sladoled je luksus u Sarajevo. Kažu, jedno koliko, 2-3 marke kupno. Snimila bi vam, ali ne namjeravam kupiti tamo. Šalim se, kupit ću, možda posuditi. Hoću ja bajader, što mi kaže bander. Ja ću lješnjak. Bandera. A stvarno jesu im skupe, onaj, kugle sladoleda. Mislim kao da si, hajmo reći, u Makarskoj ili negdje, baš. Eto, ništa, vidimo se ljudi, uživajte u videu i ostavite like, share i subscribe ako niste do sad. I to je to. Čitako moja sija, nisi učija. Nismo tjela teška i mi časna. Aha, aha. Sajno vezatija. Parking u Sarajevu, nemoguća misija. Pogotovo kad je izlazna noć, nema mjesta na parkingu. Gdje parkirati? Evo na ovom parkingu, ono u garažu, dole zauzeto. Čekamo jedno da izađe da bi pustio. Neće tike da izbaci parking, je pun, molimo, sad čekaj, tebo izlazi neko. Evo izlazi Čiko, čuo nas. Hvala, curo. Eto, jedva smo našli. Eto, mora dvoje izaći, možda. Evo izlazi dvoje. Čekamo, pa šta je ovo dvoje, mora izaći da bi jedno ušlo, kad bi izlazi. Pa je zato što ne znam da... Evo ga, izgleda da će moći čekaj. Koliko će auto? Wait. Ajde!
izgleda. Neće. Hoće. Vidi. Ona je kako skar lutrija. Za i parking. Bosna i Hercegovina ima se. U Sarajevu je lutrija gleda mjesta, za parking. Tako ti Boga gledaju. Pa, rikverc, jel? Ono. Eto, prvo je to na što se morate pripremiti psihički kad izlazite. Da li ćete naći parking ili ne? Vidite. Ali hajde. Nisam se puno šminkala po ovoj vrelini i ne mogu, ali sam svim dovoljna. Tu smo. Tu smo, eto, bye. Bye. Čekaj da te auto neko zgazi. To evo kandidati. Čekamo da me zgazi auto. Što ne znam šta da radim. A ništa, sad ide fatkanje malo. Snim je auto, što čekam. Auto sad će. Grmi te mlada dam. Da mala grmi. Da mala... Kaže se hvale. Hvala. Pužiću. Pužiću. Ne, mi smo... Šta me zumira? Mi smo sad uvezi. Valja sam te, ne mogu gužu snimit. Evo. Pa de fino. Sad. E tako. Malo mi se napuha. Izveo me dečko. Bivši dečko se igra. Bivši dečko. A sad dačni muž. Ko zna, zna. Sarajevo i neki kapu. Sad sam ih snimila. Poslaću im. Poslat ću ovom mladom paru video. Javite se ako se pronađu. Kako sam vas snimila. Puno prasa. Jo, baš. A šta ćeš? Sam sve okej, okay, ali... Sve okej, okay, ali brate. A brate. Jel' tako? Lijepa kamera, baš. Eto, Sarajevo za sve koji puca nostalgija. Pistaciju. Ili ovo ljubičastu. Ili ovo, baš ili ono... Izgleda ukusno. A mogu misli kako ukusno. Možda i ovo dobro. E, pa mislim, a nije identično. Isto je boja ta kao površna. I ovo je dobro. I ovo. I sve je dobro. Baklava je najbolji. Baklava je najbolji.
Evo pin pin. Imam Infinity. Evo ovo još jedno. Zdravo, cijena ovih ogrlica. 25. A šta, srebro ili? E, vidiš ove lampice, hoću i na terasu. Stani, još sam u šoku, ne mogu da verujem. Pa to ti je nehrđajući čelk. Pa ja ga pitam o srebro. Brate, 25 maraka, odlični Ivančić. Pa na čarši si, hello. Pa. Sanjala da budeš da bereš pare. Sanjala sam da berem pare. Ja sam sanjala da berem feninge. Ali ja po dvije, po pet. Ako neko zna šta je značenje ti snova, neko napiše. Ali stvarno dosta ljudi. Javite se meni, ja sam tumač snova. Tek je van sanjala. Je, čekaj. Zavedi me da ne bude dosadno. Zgazit će te taksi. Kad pomisliš na mene ponovo. Imamo i more pekara tu. Brate, gleda, ja. 25 do 11 je. Puno je. Bez grad ne možeš proći. Super je to. Pa ljubi. Direktivo. Viš sad će biti što bi sjesti. Ajdemo negdje sjesti. Iako ja volim šetati, ali red je da sjeti. Šta ćeš uzeti? Mada, da. Evo sad danas. Nema ništa što ima kod tebe. Nešto osvježava i zbog vranine. Ne vidim te od glavi, od tebe. Šalim se. Jel znaš da si lijepa? A? Jel znaš da si lijepa? Hvala. Pa jel znaš, ne hvala? Ne znam. Ja razumijem da je fudbal glavna sporedna stvar u životu. Ali zašto na svakom mjestu mora biti plazma, TV sa... fudbalskom utakmicom. Ko hoće da gleda kući, gledajte. A nije čiv. Šta ti ne slušaš kući muziku? Slušam. Ljudi gledaju, ali vole nekad malo u gradu. A nije to isto. Zbog toga nema muzike u gradu. Čuli su te. Čuli su me. Moram gasiti zbog copyrighta. Evo. Eno, tamo, eno. Evo ga, nema nikoga više u gradu, ispraznilo se i to rano. Nije baš tako kasno, 11:30. Da.
Mislim da su svi otišli po klubovima nekim i tu. Mislim, prošli smo taj dio, vidjeli ste. Tamo je krcato, a sad je najljepše hodat avuda. Znaš ti kafom ljetna vajma? Znam, pa ja sam tu, jo sam boga. Mi smo muškarci testirali snagu. Mi smo bili odrasli toliko koliko možeš, ono, okrećeš mi. Da, pa i ja sam to volio, ja taj miris kafe, te i mlina tog, miris, i mlina tog, pa ja.